Hvala, da, divan prizor. Marko, donesi čvarke za krunu, jer nije jela čvarke, ima sigurno godinu dana. Sigurno ima. Neka ide u Valjevo. Sigurno ima. Da, ali evo, doćeš ti kao bićeš specijalni voditelj. Da, puta, turistički vodič. Da, na tom sajmu čvaraka. Da, mi smo se ovde konzilijarno okupili i ustanovili smo da smo svi ovde prisutni. Maksu nismo pitali, ali sad će nam i on reći da smo veći fanovi običnih čvaraka nego duvan čvaraka. Možda se to promeni, ja možda... Ne, previše su dijetalni ovi duvan. Da. Sećate se afere od prve mjeseca dva. Nije Dolaš pitao, ja ne znam pošto su čvarci, oni su poskupili više nego išta. Pa što ja mislim da preko 2000 kad se uključilo. Da, nego zaboravio sam pa, to je strašno. Preko 2000 dinara je ovaj... Ja vidim sa musulom da je opakovanje česti. Onako usput samo da je pokazano da je sa nama. Zlata, majte, moraš ako nas čuješ kruni kao humanitarnu pomoć donesi nešto čvaraka, nešto sira. Samo punomasno, samo punomasno. Treba mu gorivo. A može i kajmaka, može. Može, kako ne bi moglo. Od sireva sijenički, samo da su stari, oni jaki sirevi, ove mlade nisam neki. Fan feta mu eventualno u nekoj salati, ali to kad sam... negde tamo na Jadra. A onda nek nareži i malo pršute kad već nosi. Pa čekaj, nemoj da on se vraća praznih ruku sa pijace. To je samo... U suđuku nam nikad nije doneo. To moram da primetim. Slaninu isto baš slabo, ali primetila sam da je on veliki fan dimljene pečenice. Ne, on sve pojede. Jer toga ima u redakciji. On je sad lepo mezetio, sigurno. Čekaj, da on sluša šta smo mi naručili? Ja gotovo sam sigurna da ne. Ali nadam se da će se naći neko iz režije da prenese. Ako je neko čuo preko televizije, nek mu prenese. Na ulici, eto, usput. A mogu i građani da mu prenesu. Prošli put kad sam bio, najavio je kijamet napolju. Ovo ja se obukao kao da sam na Severnom polu izađe napolje 30 stepeni. I onda smo rekli, nemoj da slušate. Sve u svemu. Zašto smo se mi ovde u ovolikom broju okupili i to mi je jako drago. Juče smo jutarnji program završili vešću da je uhapšen možda poslednji sicilijanski don, šef sicilijanske mafije i nose. Ono što je u stvari zanimljivo, bilo kako je mene naslov privukao, jeste da je nosi nadimak Diabolik. A vi sigurno znate i zašto je to tako, ali u svakom slučaju Mateo Messina Denaro, star 60 godina, uhapšen je juče u Palermu na Siciliji u jednoj privatnoj klinici. A sad, zašto je to zanimljivo? Pre neki dan sam gledala Discovery, na primjer, ili neki tako kanal. I FBI je pravio emisiju o tome kako su oni isto jednog begunca, pošto je ovaj Diabolik od 93. godine bio u Beksu. 30 godina nisu mogli da ga nađu. Osuđena više doživotnih robija. U odsustvu, svakako, da. A verovatno ćemo se suditi još. 30, 50 ljudi, ne zna se koliko ta. Toliko da je priznao, ko zna koliko da nije. To je isto, da. FBI je to svoje vremeno, ne znam, možda su i naše službe imale takvu vrstu mamca. Na osnovu žena koje su se sa njima kretale, su pratili njihova kretanja. U smislu, jedan od tog kog su tražili, oni su primetili da žena koja možda mu pomaže u biznisu, možda ne, ali svakako mu je bliska, ima neke informacije, može biti od koristi za istragu, primetili su da ima implantate u grudima, silikonske. I kažu... poslednji put registrovano, ima otpusnu listu, to je ugradila pre 3 godine. Ona će kad tad morati to ponovo da izvadi, da ide na remont, mali servis. I tako su ga i uhvatili. Na remont? Pa ovo je pao na prostatu, recimo. Inače, Italijani za njega jeste Diabolik i tako dalje. Njegovo zapravo italijanski... Čekaj, on bio jači od Totorine. Ne. Preterujemo i mi. On je bio, njegovo Italijani izgovaraju ime, ili sam ja bar tako kad sam razgovarao o tome, Gennaro. Znači, oni to tako zovu. Ne, nema tamo Gennaro, onda su ga, da, nema. Oni su ga zvali dottore, avokate i tako dalje. Međutim, on je bio neposredni izvršilac. On nije bio nikakav don. Tako da, on je bio regrutovani ubica koji je vršio poslove. Čekaj, on je dolazio nekad ovde. Ja sam 92. ili 93. godine Bejaševu čume imao tamo Kotobanju, čuveno jedna tvrđava
tamo samo ko nije ušao i tako dalje. Jednom prilikom, znam da su, pričao sam, ali da ponovimo, to je interesantno, to je prvi put pravi susret sa italijanskom mafijom na ovom našem području. I onda sedeli smo u jednoj kancelari, Čume tu napravio kabinete, ko da će da sedi predsjednik države. Kao ministarstvo. Da, da, baš tako. I kaže, evo, tu su mi dva, kaže, dva sa Sicilije, kaže. Znaš, nije rekao mafioza, ma možda je rekao mafijaši. I hoćeš ti da se vidi s njim. Ja nešto parlam italijanski, buongiorno, buongiorno i tako dalje. Ja stvarno uđem u tu sobu i zatvorimo se sami. I interesantan je taj bio susret. Oni su... Čekaj, jedan od njih je bio Dženaro. Dženaro. Oni su zapravo... Posle toga dolazi do one serije, serije ubistava. On je već bežao, znači pobegli su na teritoriju bivše Jugoslavije. Čekaj, sklanjali su se ovdje sklanjali za vreme ratova. Najviše mafijaša... I u Crnu Goru. Tako je, najviše mafijaša, bukvalno smislu, ali to nikad nismo do sada, evo, otkrivamo, se krilo u Sloveniji. Ona lokacija Portorož i tako dalje, ali oni su vazda oko kockarnica, oko da, svega bili. Da, to su najmodernije kockarnice. E, tako, i tu su dolazi na strane... Drugo, tu ima i aerodrom, i džetovi. Tako da taj deo Slovenije ili Hrvatske isto, te rivijere, njihove gonje, on je bio za... ja se sjećam, ko sada došao mi jedan vrlo blizak saradnik iz tog dela, da ga nazovem, pozemlje, i rekao mi da dole me čekaju, kaže, dva pripadnika crvenih brigada. Brigade Ros, šlog me strefio. Znači, kakve brigade? To su levičari koji su ubijali isto kao ona frakcija Baader-Meinhof. Otimali ljude, milijardere, pljačkali banke. Kaže, neće ništa. Oni su samo došli tu u prolazu, u tranzitu, idu za Meksiko. I ne znam u kojoj prilici, ja sam to nekom novinaru italijanskom, misli da ga i ti čak znaš, a sad ne mu setim imena. On je čovjek ovolike oči razgoračio, jer oni su još uvijek tragali kao i za mafijošima, tako i za pripadnicima tih crvenih brigada. Tako da on je jedan od tih pripadnika mafije, nagravno da nema šanse da njegovi hapšen posle 30 godina je uništena Koza Nostra, ona je neuništiva u bukvalnom nekom smislu. Ali on je jedan od hiljade tih egzekutora ubica. I kažu da je on mogao da naredi još uvijek to u tom tajnom delu, nekom, na jednom delu Sicilije je bio njegova teritorija, oni to dele po teritorijama, pokrajinama i kako bilo. Uglavnom, činjenica jedna koja bi mogla našu javnost ovako da zainteresuje jeste da naše podzemlje, ovo koje se mi stalno tu spominjemo, Giška, Arkan, ostali da ih ne spominjem, ali ima mnogo, mnogo dobrih asova tog podzemlja pod navodnicima, oni su svi odlazili, prva stanica je Milano, a te kasnije prva stanica je bila da idu ko žabara, kako su oni govorili, i u Milano ih je prihvatala mafija. I tu je prva škola. Tako, pa prva škola jeste, mafija ti da neki sitan posao, naravno uzimala je svoj tal, kako oni to kažu, sitan posao, pljačkajte onu poštu, ne znam, neka selendra tu oko Milana, jedna ona banka, nema nikad. A oni nisu umeli da pljačkaju banke bez italijanske banke? Ne, ne, oni nisu, naučili su ih. Međutim, notorna je činjenica da su i Arkan i Giška i svi odležali jedno vreme u tom italijanskim zatvorima, upravo zbog toga što su padali. Evo, ja sam ti pričao o sudbinu Dragomira Popovića Drneta, legende, koji je prvi otišao u Milano, dočekivao i Arkana i Ljubu Zemunca i mnoge druge. 76. je uhapšen. Nisu ga puštali do pre nekoliko godina. Onda je čekala ga je ćerka šefa italijanske mafije, sin, i pošto je ostao bez para, on je počeo da švercuje kokain u mrtvačkim sanducima iz Latinske Amerike. Znači, kao mrtvaci i kao mrtvačko telo koje pored leševa ispod mrtvaca je bio kokain. I to je prolazilo dok nisu uhapšeni. Znaš dok je prolazilo? Dok se nije setio jedan carinik da kad je pogledao papire, radilo se kao navodno o nekom detetu koje je umrlo. I carinik je rekao da stavimo mi ovo na vagu. Ispostavio se da dete ima 150 kila. E tada su na to, znači, na tim stosovima su oni padali. To sam sad tela. Tako i ovaj pao. On je išao, videla si, išao na kliniku, privatno, znači on se komoto ponašao. Međutim, neki... Ali evo, Drne je ubio 45 ljudi, šefova mafije na robiji
u Italiji. Borović u tih zatvorima. On imao naog da ubija ljude po naogu mafije i on je za to... Govore neki podaci, isto tako, tih mafijaških krugova, da je on najveći broj Šiptara zapravo. Jer je ta velika albanska mafija... On je to radio po svom nahođu. Ne, nema nikakve veze, nisaka. Ali albanska mafija isto kao i srpska mafija, jugoslovenska mafija, prvu stanicu imala ka Italija, se tu škola učila, to je bio univerzitet za mafiju. Pekla zanat. Zanat se učio tu peko i onda su oni posle pronalazili u Italiji, u Nemačkoj, Francuskoj, gde su se već smeštali i tako dalje, ali Italija je bila epicentar za prikupljanje tih naših... I ono što je interesantno, ovo 30 godina, kad kažemo da je tragano za njim, ja recimo se sećam 90. kad je Vuk Drašković držao oko spomenika i predstavio Giškinu gardu. 91. Giška je nešto 2-3 meseca pre toga tražio prijem kod mene u Savezni SUP i onaj dole kaže došao je Đorđe Božović Giška, ali on ne može gore po pravilima jer ima američki pasoš. On je stvarno imao onaj plavi pasoš. Vuko je pasoš na osnovu toga što je otac njegov radio u živu Americi. I ništa, primim ja Gišku dole u sali za protokole i Bog zna kako, deci, brate, izljubi smo se i ovo i ono. I on, između ostalo, kaže da neće više da radi za službu. Ne mogu više da radi za službu. Ja sam sad, kaže, kod Vuka Draškovića. Jesu, kaže, oni jajare, ali vole srpski narod. Giška je bio jako iznad svega. Intelektualac. A ti je ponudio da otima ljudi. To sam ti pričao, ali zašto ti kažem? Ja sam u stvari, kad je on došao, tog dana dobio dopis gde ga italijanska tužilaštvo i policija traži za pljačku neke pošte u Milanu, recimo, 85. godine. 86. godine. Do pre godinu dana bio u zatvoru Italije. Bio u zatvoru Nemačkoj, bio u zatvoru Italiji, tako je, u zatvoru Italiji. A mu to još nisu da. Veliki deo tog svog nekog života proveo, on je u Nemačkoj proveo 5 godina zatvora, proveo 5 godina zatvora u Štajnhamu, dakle, jednom zatvoru za teroriste i Crvene brigade i najteži prestupnici u Nemačkoj, ali Giška je tamo boravio, svaki dan išao u teretanu i tako dalje. Mi smo posećivali njegovu mamu i ja sam joj nosio ponekad neku pomoć ako bi je trebala, ali u svakom slučaju, znači, Italijani i dan danas... Za te akcije koje su radili? Ne, oni su, zavisi kako ko, recimo, neko je naplaćivao to, nije postojala tarifa, nije postojala ništa. Jedan deo saradnika koji je boravio u inostranstvu duži period vremena, pa nas obaveštavao gde je terorista, ovaj gde je onaj, gde smo ga mi udenuli, on je čak imao pravo da tražio nas da mu priznamo to u radni staž. Ili on stvarno radio tamo i... Kao kad se Vinko Sindičić pojavio ovde, kad je izašao iz zatvora u Škotskoj, on je rekao, tolke sam ubio ustaše, ko će meni ovo da plati? Kad je on pucao na tog Nikolu Štedula, to se zvala operativna akcija Magla, se zvala, zato što je u pitanju London bio i Edinburg i tako dalje, londonske magle, da. I onda ja se sećam ko sada jutro, on je poslat na zadatak da ubije tog Nikolu Štedula. Umro je taj Štedul pred, tako je godine, prošle godine. I sad oni ispucaju njega 6 metaka, poznata je priča, nije ga ubio. I policija ga na osnovu toga što je neka baba gleda na prozoru iznajmljeni Filip Audi, onaj mali auto neki koji on iznajmio, prijavila, oni ustanovili Englezi čija je to, ko je iznajmio auto i uopšte ga, on ima snimak gde ga hapse na platformi gde ulazi u avion. I dobio on 13-14 godina zatvora. Margaret Thatcher pravila lomo, zvala našeg ambasadora. Međutim, u razgovoru drugom jednom sa našim diplomatskim obaveštajnim strukturama, Margaret Thatcher, pošto je ona bila žrtva terorizma i shvatila ko je Nikola Štedul, rekla, sljedeći put kažu, radite kako treba posao. Dakle, ona je bila pravi profesionalac i to stoji. A ne da uhvata. Imamo zabeleženo i tako da. E, i poenta jeste da kad je on uhvaćen, ja sam dobio tu depešu gde kaže, ne znam, u Edinburgu uhvaćen, sad sam zaboravio kako mu je bio, on je imao nadimak i tako dalje. I znam da sam ja zvao Zdravka Mustaća gore u kabinet, on je bio na četvrtom spratu i ja bi došao do tebe, rekao... Pitagora. Pretpostavljam da je on znao, ne, u ovoj akciji nije tako se zvao. Uvijek smo menjali to da ne bi se prepoznavalo. Odem kod Zdravka i on kaže, između ostalo, dao bi 1.000.000 maraka da mogu da ga izvučem. Evo, to je
iza ovih reči stojim. A na kraju će na osnovu njegovog svedočenja biti optuženi i Zdravko Mustać i Josip Perković na doživotni rok. Ali šta se dogodilo? Dogodilo se da dok je on bio u zatvoru i tako dalje, uvek su koristili ti naši saradnici, da ih tako nazovem, tako da se pred naših vratna pojavila, mislim, njegova sestra ili neki zet. Ajde im pomognemo da kupe pribor za kafić koji će da otvore, ne znam, negdje tamo gore kod Rijeke i tako dalje. Ali on je u tom delu živo. Drugi su tražili, nikad nisu tražili, ali smo mi procenjivali koliko im treba, ako treba za put, koliko treba ovo i da im se da određena nadoknada ako traže. Međutim, veliki deo, 90% jugoslovenskog tog kriminalnog pozemlja Srba, Bosanaca iz Bosne i tako dalje, bukvalno smislu, nikad nije tražio novac. Ja sam, evo, postoje određene dokumenta, znači, kad neko iz službe daje novac saradniku, taj mora da potpiše da je primio, jer ja moram da opravdam nekome. Međutim, činjenica jeste da smo vrlo redko davali novac. Da li su naši mafioze, tvoji saradnici, imali vezu sa svetskom mafijom? Imamo slučaj Dragoslava Kosmajca, koji je u zatvoru u Nemačkoj upoznao nekog moćnog Kolumbijanca, kad je u ime Ljube Zemunca za njega ležao u zatvoru. I ta veza je korišćena posle za vezu sa Escobarom, za sve mafijaške grupe. Napravljen je jedan kanal sa ovaj... Kako da ne, oni su imali vrlo dobre veze sa tom mafijom, ali moram da priznam da se služba nikad nije mešala u te njihove odnose. Znači, to je ono što su oni poštovali. Ako nešto radite napolju, nas ne zanima što radite ako nije u interesu ove države. I oni su to poštovali. Recimo, pokradu, ne znam, neku zlataru, on meni kaže, ja sam ukrao, ne znam, toliko i toliko ovoga i ovoga, Božo, šta da radim, dođi. I onda ja... Jesu tebi nekad dali neki pokup? Pa de, prvo nisu smeli, znali su kakav se ja, ni svoj, ja sam dao. Nikakav sat. Ma kakav ni sat, ni ništa. Dijamant neki ovako. Jedini sat koji sam dobio je od Radojice Nikčevića pokojnog, kad je ono osvojio onaj prvenstvo, Partizan pobedio tamo, on je napravio neke satove da je bilo Partizan i znam da je donio Kertesu. Valjda ga bilo sramota i ja sedim tu i onda mi je dao i meni. Čovjek koji napravio arenu. Tako je, ali znači nikad se nije, nikad se nisu trkali. A onda je ubijen posle odlaska u Kolumbiju kod Pablo Escobar. On je stajao u moje kancelariji, otprilike je rečeno idem, kaže, u Kolumbiju i na... nekoga je pitao, samo smo Kertes i ja pokojni bili, znači nema treći ko da ga pita. Kaže, idemo da vidimo, ćemo da izradimo lanac hotela, čuj lanac hotela u Kolumbiji, da izradiš, pa ajde, misli se, i tako dalje. Uglavnom, te veze koje su imali sa mafijom, oni su se poštovali međusobno i treba da se zna da se mafije, ukoliko se poštuju pravila igre, talijanska, da se ti ne mešaš u njene poslove, da ti nisi ovde. Recimo, ako mafija drži poslovanje sa ovim maslinovim uljem, ti se ne mešaš u te poslove. Ako mafija drži poslove sa automobilima, ti se ne mešaš. I naši se nisu mešali i retko, veoma retko su bili slučaje u kojima bi došlo do sukoba sa tom italijanskom mafijom. Ona je jaka. Mi stalno govorimo o mafiji italijanskoj u Sjedinjenim Američkim Državama, jer tamo je napravila svoj bastion. Međutim, u Nemačkoj, a Nemačka je potpuno okružena. Kako je albanska mafija uspela da nasledi italijansku? Ja nešto za sebe. Aha, što kažeš? Slušaj, albanska mafija... Ali govori se da su, da je u Palermu, u Napulju, mafija nastala od iseljenih Albanaca i da su to... Da su naselili dole jug Italije i da je tako počelo. I da su među tim Albancima je nastala mafija. Pa ne, izvini, molite, prvo način života Albanaca, da ne sad ne govorimo... Zatvorena društva, to Italijani nisu tako. Zidovi, na Siciliji toga imaš kada je u pitanju krvna osveta. Krvna osveta na Siciliji je ista kao krvna osveta, recimo, ne znam, kod nas u Prizrenu ili u ovome. Prema tome, oni su se veoma lako uklopili u neka pravila mafije i ono što mafije odgovaralo kod Šiptara, to je što su radili veoma za male pare.
mi smo se gotovo čudili, recimo, kako on od 500 maraka možda napravi neki biznis, a našem treba 5000 ili 50000 maraka. Međutim, oni su štedljivi. Ja, podsjećanje radi, setite se vi, ne sećate se, vi ste klinci, ti nisi doduše. U Beogradu, taj deo šiptarske populacije uglavnom živeo po podrumima, nosili su drva, ti koji su dolazili. Strugali drva. Tako, imao si drva sa džakovima i tako dalje. I oni su se polako, polako izdizali i ulazili u društvo. Tako su ušli u italijansku mafiju. Evo, mi sad vidimo da Englezi imaju veliki problem sa delovanjem te mafije. Da, da. I to. Ali evo, ti znaš da se ja bavim nezavisnim diplomatskim aktivnostima i otišao sam u Prištinu da pomirim Srbe i Albance. I najmoćniji, najbogatiji Albanci su postavili uslov. Ja sam samozvani predstavnik srpskog naroda. Oni su tražili od mene samo jednu stvar. Kaže, da vam više ne stružemo drva. Pa kažem, ne stružemo ni mi drva. Grejemo se na gaz. Nego oni su zapamtili, to je ostalo njima. Da su oni njama strugali drva. Ja sam vas upravo asocirao. Ja kad se s njih setim iz detinjstva. I vraćaju se u Jugoslaviju. Moja mama je uvek imala jednog šiptara koji je donosio taj, oni su to cepana, to je valjda za potpuno. Znači, oni su tako počinjali, dobro, oni danas imaju lance i svega, ali albanska mafija... Čekaj, kako su oni postali jača mafija od srpske mafije? Pa zato što su išli tamo gde se nisu ovi ubacivali. Recimo, ja odem u Bukurešt, igra Partizan sa Dinamom iz Bukurešta. Lokal, 5000 ljudi. Znači, diskoteka tamo, oni filmovi ovamo, onamo. I za jednim stolom 5 stolica. Nemaš gde da sedneš pod mičinu. Imali smo sve živo. I vojsku. Vojska je čuvala. To je bilo posle ubistva Čaušeska. Jedan sedi tamo. Ja kažem, da li bi mogli da sednemo ovde? On kaže, sedite, braćo, sedite. Dakle si ti, bre? Kaže, ja sam iz Dečana. Šiptar. Šta radiš ovde? Pa evo ja sam ovde, kaže, radim poslove i tako dalje. I sad mi seteli, zaseli, pričao ovamo, onamo. Samo još te dve interesantne detalja. Gde ih sretneš? Bukureš, pazi, gde ti palo na pamet. I sad prolaze tamo neke lepe devojke, modeli, rumunke lepe ko boginje. Jedan od tih koji je bio sa mnom, isto je pripadnik naše srpske mafije, bili smo zbog nekog posla, on kaže, što je ona zgodna, a kaže, ona je 500 maraka. A ureko bog te. I onda si mogao preko njega da naravno. Isto tako, moj drugar jedan i ja smo bili na operativnom zadatku u Parizu. I sad uđemo, ima Mule Ruži, ne znam kako se onaj drugi zove, da je isto kao kabare i tako dalje. Uđemo nas dvoje, nema žive duše, mi smo ušli u 10 sati, mislimo, noćni klub u 10 radi, kakvi. Žive duše i nailazi jedan dasa, zgodan, lep, momak ovam, onom, nigde ovi ženski, i tamo sa šankom neke, dođeše dve da li bi popile šampanje sa nama, a smrtele na Bej Luk i mi oterali. Bukvalno, u smislu na Bej Luk su smrtele. Kod da su naše. I taj Dasa kaže, od sada ćete dobijati besplatno piće. Na našem jeziku. Odakle si ti, kaže, ja s Kosova. I repo reče onda je odavde, de brate, on je nas ispoštovo i negde, onda je bio i program, napuni se to na turistička tura i negde oko 2 sata kad nam bilo više do ovde svega toga, on kaže, nemoj da idete sad, ja od 3 sata radim u gej klubu ili ako hoćete idemo da radimo u lesbijskom klubu. Gde hoćete da idete, idi, misli se bre, jesi ludi i tako daj. Znači, oni su se ubacivali i radili one poslove koje naša gospoda kriminalci nisu hteli da rade. Oni su hteli da budu bosovi, uzmi Ljubu Zemunca. Oni hteli da bude bos, da ima vojsku ispred sebe. A oni su radili, nesrećnici, radili, nakupilo se toga i onda tokom vremena vidio si tu mafiju su uspeli i politički da obrnu. Tako da je deo deo albanske mafije davao deo prihoda za naoružavanje ove oslobodičke armije Kosova, te terorističke organizacije. Znači, mi smo sve to Bujar Bukoši, ti znaš, kao predsednik neke vlade tamo na Kosovu. U izbjeglištva, u Nemačkoj je. Jeste, tako. Oni su primali taj... I onda sam ja, isto kao što sam radio sa... Mali su taj ratni porez, morali su... Da, isto kao što sam radio sa Ustašama, ja sam preko jednog šiptara, oni su voli da rade za nas. Bili su jako priželjni, ali uvek nikako ne mogu da objasniti. A zašto oni radili za srpsku službu? Ne možeš da objasniti. Oni, kad je pitao jugoslovenska služba,
pobiće celu familiju ako treba. Ali mu spomene Srbija, on se... I sad taj Bujar Bukoši slao da se skuplja taj porez. To je dohodak. Bio 2-3% od ličnog dohodka i mi uvalimo opet falš ove švajcarske franke i dojče marke. I naravno, pola njih su opet bili uapšeni, jer smo mi davali taj prilog. Imali smo mi ovde institut, fabriku. Čeka, vi ste štampali institutu za bezbednost i emigrantske novine, a ste štampali dolare, marke i sve. Ne, za dolare nismo morali da štampamo, znaš zašto? Zato što ispod mene bila kancelarija Interpola i naši su stalno čačkali i vatali te sa... I ja samo siđem dole i mislim da je Trutin bio tada načelnik, ti ga znaš, tako? Bio načelnik i ja mu kažem, treba mi jedno 1000-2000 dolara. Evo ti Bože, odmah, samo da se ne pojave negde. Ma ne bre, idu napolje i tako dalje. Čekaj, lažne dolare. Falsifikate. Imali ste koliko ste dolare. I ovi prime i sad kaže, vidi kako su ovi donatori ovam onam. Uvijek smo se trudili da to, da ih pomažemo na takav način i to je to. Jednostavno, albanska mafija je stekla svoju snagu ili je izbegavala sukobe sa drugim mafijama. Recimo, naša javnost malo zna, i nije ni bitno da znali, jedna od najjačih mafija, recimo u Beču, je bugarska mafija. Nema prostitutke koju Bugari ne drže. Nema lažne putne isprave. Bugari jedini, ovo što sam pitao, jeste vi štampali. Ne, Bugari su štampali. Dođe se kod mene dvojica pre 15 godina, dakle ja sam izašao iz službe, kaže, treba nam viza za Austriju na moldavske pasoše. Za koga? Kaže, neke droce treba da prebacimo u Beč. Kako, bre, deda, nađem ja vize? Kaže, ne brini se, jedan u Mladenovcu štancuje austrijske vize. Ode i udari Bog te mazo. Bolje viza udaro taj lopo u Mladenovcu nego ovaj u konzulatu i tako dalje. I sad, kaže, treba njih isprovesti s tim vizama. Pa jedna je da idu avionom, jedna je da idu vozom, odošao one tamo i ja, naravno, ja sam se našao u Beču za jedno 7 dana i kod tog čoveka kome smo poslali te dame, tako, i vidim ja, oni su bili ruskinji, u stvari, poređale se one, on imao neku sobu sa 10 kreveta i ovo i ono, odmah su se ubacile u posao, ali on je vodio ih u Beč da im kupi garderobe, jer oni su jedne došle ko slepice, kako mi to kažemo, i onda može zamisliti ruskinja koja nikad nije stavila volke štikle, lome se, drži, ne daj. Međutim, na moje pitanje, neku Natašu sam pitao, što ona to radi? Kaže, ja zaradim ovde 5 marka, pošaljem mojima u Rusiji, živimo. Mnoge su kupile i stanove u Kijevu, Moskvu. Pa ima u našoj zemlji, pretpostavljam da ima preko 2-3 hiljade Ukrajinke koje su udate za naše građane, Moldavki da ne govorimo i tako dalje. Ali neka su profesorke, inženjerke. Dokaz kako stvari funkcionišu, sad si me postio za tog, kaže, nema problema, jednog onaj u Mladenovcu, kaže, štancuje vize. Dakle, nema šta nemaš kod mafije. I jednu rečenicu samo, pošto je ovo završeno. Čestitam ti sinoć za onaj intervju sa predsjednikom. I sinoć je toliko bilo dinamično da se definitivno dokazalo ili pokazalo da je predsjednik uspeo, Vučić, da uspostavi u potpunosti ravnotežu između poštovanja Zapada i poštovanja Istoka prema njemu. Koliko Srbiju poštuju, to ćemo da vidimo. Ali on u ovom momentu je jedna centralna figura i ti si to uspeo iz razgovora sa njim u potpunosti da stavite stvari na naše opšte zadovoljstvo i koristimo ovu priliku da poželimo sretan put u Davosu. Eto, on je već stigao, to već ima sastanke. A Božo, doćeš ovde pa ćemo nastaviti. Ajde, da štavimo malo vizu. Čekaj, ajde za kraj da nam kažeš. Kad si napravio privatnu... Jo, izvinjam se. Ajde. Ajde, uđi. Bujrum. Uđi, uđi. Ajde, su čvarci stigli. Čekaj, čvarci su stigli. A mi te ogovarali ovde, nećeš da donesem. Znate da se postavlja se večito pitanje, da li se čvarci jedu sa 2 ili sa 3 prsta? Ajde, sa 3 prsta. Tačan odgovor je da se jedu sa 3 prsta, nemojte sa 2, ko da vam se gade. Slane bombone. Jer smo pravo slane. Ja znao. Dobro jutro. Sljedeći put je kukala da je donese sjenički sir, samo da znaš. Nisu duvan čvarci, dobro čvarci. Znači, pomenjala je sjenički sir. A ja sam nagovarao i malo pršute. Ovo je čist protein. Izgleda da znamo koja kombinacija. Fantastično. Gospodine Spasiću... Da uživate u čvarcima i u daljem razgovoru, a daj meni. Ti to meni persiraš, samo ja ću da uživam. Nećemo mi, nema tu mi.
Mariću, takvog operativca treba primiti u službu. Čekaj, ko bi bio bolji operativac, Kruna ili Marko? Pa Kruna je lukava. Kruna je odigrala moju ulogu. Jao što su lepi ti čvarci. A ona se primi tamo i donese ti čvarci. Ne, znači, svako se primi na Krunu. Tako je. A ja se primim na čvarke, Mrčana. Čekaj, svako se primi na Krunu, a Kruna na čvarke. Ali kad si ti osnovao detektivsku organizaciju i mnogi ljudi su tražili da im prati žene, žene da im pratiš muževe, šta je bila najuzbudljivija situacija? Tuča. To su bile izvršenje. Od mene su tražili da im dokaže nevestu, a znaju da ih vara. Znači, žena uvek zna. I onda ja, šta ja sad njoj da donesem slike, ovo i ono, i jednom sam napravio jednu, uvek sam vodio ženu koja me angažovala da ide da nađemo švalera, njenog muža, sa švalerkom na mestu gde se nalaze. I sad ja kažem, sad ću me sedim u kolima, evo ti ga muž, pa idi raspravi. Nemaš predstavu. Čekaj, nisi ti samo fotografiš? Ne, pa ja jesam ponekad, ali ovo je bilo najpametnije. Neka ona reši. Ona radi Amerikanci, ono, čaperi, oni ako se sećam. Znači, tu smo negde po Košutnjaku, po Avali, oni se, obično po rubnim delima grada, dok mi sad razgovaramo, to je opšti haos o švaleraci. To da se zna. Čekaj, to je i dalje. I dan, danas to... Pa nisu oni džabe pravili motele, hotele van Beograda. Bojim se da su i muževi baš u ovo vreme u hotelskim sobama negde, ali to sa svim uopšte nije... Žene, ne verujte ništa muževima. To je moje mjesto. Vama hvala što ste bili sa nama.